U kapitalizmu postoje samo tri vrste ljudi. Oni na kojima zarađuješ, to su budale. Oni koji zarađuju na tebi, to su svinje. I ostali su manje ili više simpatični. Tranzicija je prelaz iz socijalizma u kapitalizam. Prelazak sa takozvane društvene svojine na privatnu svojinu. Šta mora da znači to? Pljačka. Ovo nije kapitalizam. Kapitalizam znači šta je? Gde? U Sloveniji, u Hrvatskoj, u Rumuniji, u Mađarskoj, gde ima red. Šta se to tamo dimi? Šta to tamo smrdi? Šta je to tamo, od čega svi bežimo?